Reditelj Milan Milošević otvorio novu emisiju pod nazivom Izbor potrčaka koja je odmah privukla pažnju gledalaca. Milan je odmah dao reč Marku Đedoviću kako bi dao svoj komentar na nedavnu podelu budžeta koju je napravila Anneli. Marko, zašto ste ćutali svi večeras, pitao je Milan. Ja sam rekao da ću ćutati i gledati sa strane da bih morao da vidim širu sliku. Što se tiče Anneline podele, ovo je još jedan u nizu blamova. Ni uopšte ne bole uvrede na račun njene porodice, njenog deteta. Jednim ljudima se zamerala, a drugim nije. Danas su svi videli koliko je ne zanima ni porodica, ni dete, ni niko. Nekad si se takmičila sa favoritima, a danas sa Jenom Čolić. Anneli, ideš ka ponoru sopstvenom. Bilo mi je žao u jednom trenutku, ali ideš u svoj lični kanal. Narod je sinoć rekao da si 19% ispred devojke koja je ovde 6 meseci. Nisu još stigli da vide, bit će sve gore. Otkada ti nemaš Đedovića, sve si veći blam, rekao je Đedović. Neće ti proći, ti si pokazao ovde sve, ti si svoj svedok ličnih laži, neće ti proći, ponavljala je Anneli. Rekla je da bi sprovodila svoje logorske metode i ne bi narodu dala da jede. To je danas rekla, to su logorske metode. Onima što su najgore dala si najviše. Ja pričam o njoj kao majci i supruzi. Dozvolila si da neko crkne gladan, pokazala je koliko voli svoje dete, nagradila je to. Te priče će ti proći u Švajcarskoj, optužuješ druge devojke, a ona je sve to radila, rekao je Đedović. Laž, to su sve laži, ponavljala je Anneli. Ti si najveća uvreda za svoju naciju, istakao je Đedović.